Hoćeš da zaustavim autobus i da ti izbacim napolje? Tebi izgleda ne vredi govoriti. Ja te pitam nešto pošteno. Mogu da se vozim bez karte? Nosim sinu pare u vojsku, zauvarim je svaki dinar. Karta mora da se kupi. A pusti Čiču, sreće ti. Nećeš da propadneš zbog dve banke. Vidiš da je sirotinja. Ma ko bre sirotinja? Jel ja? Daj 5 karata. Koliko? 5. Da vidimo ko je sirotinja. Dosta ti je jedna. Ili 5 ili ništa. Ama ne može čoveč. Ne može 5. I nemoj da me nerviraš. Gospodine Kovačeviću, vi ste mene pitali koliko sam ja stvari uradila. A jeste sebi postavili ikada to pitanje, jer ste vi to brojali ikada? Nisam. Mislim da su dva razloga. Jedan je strah od činjenica da sam možda uradio nešto što nije trebalo. A drugo je, iskreno govoreći, mnogih stvari se ne sećam. Stvarno? Da, ne sećam se neke stvari zato što jednostavno, kad završim jedan posao, ja istog trenutka prelazim ili već razmišljam usput šta ću novo da radim i opterećuje me sve što bih se sećao. Postavljalo bi mi nekakve parametre ili nešto bi mi smetalo i onda ja pokušavam da dekodiram prošlost kao da počinjem sve što radim od samog početka i to će biti najbolje. Da li postoji u vama neki strah od kraja? Jer ste mi pomenuli, ja nisam ni znala koliko imate godina. Ali smem da kažem? Da, da. Da, ste napunili 70 godina. Punim u julu. U julu, jel? Da. I kako vam izgleda ta cifra? Jel vam ona izgleda... Pa, izgleda, da ne kažem, zastrašujuće, ali nije prijatna. Zašto? Nije prijatna. Pa zato što, evo sad ću vam ispričati jednu priču koju se jako dobro sećam. Mnogi stvari se ne sećam ili mislim da ih se sećam tačno, a ove priče se, što ću ispričati, sećam jako dobro. Bio sam četvrti razred gimnazije i sedeli smo u Novom Sadu, sedeli smo na keju u jednom restoranu i bila je proslava nekih starijih ljudi. I mi smo kao gimnazijalci posmatrali ih i počeli smo da pričamo o starosti. I ja sam gledao, oni su nešto plesali, zabavljali se. I ja sam rekao tad, skoro sljedeću rečenicu, od reči do reči, kad bih mogao da potpišem u ovom trenutku da ću živjeti 60 godina bez bolesti, potpisao bih odmah. To ste rekli. To sam rekao od reči do reči, skoro. I sećam se reakcije mojih prijatelja, neko se slagao, neko nije. Pričajući naravno u odnosu na svoje viđenje života, ali tad sam verovao sa 19 godina da je 60 godina nešto jako daleko. I mladost ima tu vrlinu da je beskrajna, da traje beskrajno i da nikad neće čovjek doći. Star je samo drugi. Vi ne starite. Bogu hvala, vek i po proživeh u zdravlju i radu, slutim da mi je vreme umirati, te ove reči u pero govorim prijatelju advokatu Miliću, jer u vas, deco, sve zajedno nemam ni malo poverenja. Žao mi je što ste moji, a ne deca nekog mog neprijatelja, ko je vas poznavao, ni pakao mu neće teško pasti. Ima jedna zanimljiva stvar, a to je da se ljudi sa onim što ste vi uradili smeju, raspoloženi, u tome uživaju. A u svemu onome što ste vi uradili, ja sam videla jednu vrlo izraženu liniju straha i liniju smrti koja se pojavljuje. Vama mora da su se događale neke stvari koje ste vi pokušali da imitirate, da preživite i da na način kako ste ih objasnili i prezentirali u svojim delima, da to potisnete i kako sami kažete, da zaboravite. Šta se vama zapravo događalo da uspete da proizvedete toliko mnogo radosti koja je u stvari jedna ogromna tuga? To sam ja tako videla. Da. Ja sam u mojej knjizi priča 20 srpskih podela
kao predgovor napisao 5 priča koje ću sad revidirati, bit će 6 priča o nestajanju. Zapravo to je 6 događaja u mome životu kada sam bio na ivici da pređem na onu drugu stranu. Prvi put sam se razboleo kao dete sa 6 godina, sa 6 mjeseci i od teške upale pluća. Tu su me nekako spasili. To se događa u selu pokraj Šapca gdje sam rođen. Toga se ne sjećam, ali mi je moja baka Ljubica pričala o tome kasnije kako je to bilo i šta se sve događalo. Ali se jako dobro sjećam, sa 5 i nešto godina sam dobio meningitis i to najteži oblik i spasao me jedan lekar, vojni lekar, dr. Steiner. Ja ću sa njegovom čerkom Anom biti najbolji prijatelj i oni će se preseliti negde u 4. razred osnovne škole u Ljubljanu. Kasnije sam čuo, pošto mi je spasao život, da je tamo napravio veliku karijeru i tako. Ali tih scena se jako dobro sećam, jer sam ih proveo u mraku. Mjesec i nešto danas sam bio u mraku. To je kod tog oboljenja obavezno, jer svjetlost boli. Šta vas sada boli? Trenutno? Vas boli nešto? Trenutno ne. Trenutno ništa, ali imam osjećaj, kad se sjećam toga, da sam opet u toj situaciji. Preživljavate često? Pa, tad sam preživljavao tu priču i to glasove. Ta priča se zove Glasovi u tami sobe. I te glasove i... mladost sam proveo u strašnom strahu. Nisam smeo da zaspim, uvijek mi se vraćala ta priča, jer je to, ta bolest trajala 2 ili 3 mjeseca. Čega se sada bojite? I da li se bojite? Da li ste puni strahova neki? Ne, više ne. Više ne, čak kasnije sve ovo što mi se događalo, događalo mi se sve i svašta. Ne bojim se ničega jer sam tad preležao strah. Ja sam u mladosti završio sa tim. Imao sam velikih problema. Tražio sam čak i nekakvu stručnu pomoć, ali sam shvatio da meni pomoć nema. Nema? Ne. Ne, apsolutno. Ja sam sebe razboljevao i sam sebe lečim. Apsolutno nemam nikakvo razumevanje za nekog da će mi... Ne podnosim savjet, naprimjer. A da li i dajete? Retko, ali baš ako je panika, ako neko će da se udavi, savjetujem ga da nije pametno da bude u odelu ako skače u vodu. Ali ne slušam savjete, da sam slušao možda bi prošao bolje, možda gore, ne znam, ali i dan danas mi je. Savjetovano mi je posle, imao sam pre par mjeseci nekakvu ozbiljnu operaciju, pa mi je savjetovano da ne bi bilo dobro da radim to. Ja sam upravo to uradio da bih se oslobodio straha. Lice. Gdje se mi nalazimo? Šta je ovo? Profesore, ja sam našao 200 zlatnika i nemam gdje da ih potrošim. A na onom svetu sam bio bez dinara. Nemaš gdje da ih propiješ, barabo! Evo se dereš ti na mene, otac mogu da ti budem. Na onom svetu sam ti bio sin, ovdje sam ti otac. Djeca se prave glavom, a ne onim što ima svaka budala. Dosta bre, Janko. Mišo, pogledaj ovo. Ispod je jedna velika ploča. Pokušali smo da je podignemo, ali je jako teška. Nemamo alat, kopamo rukama. Pa da sam ja znao na šta ću naići, ja bih poneo ašove, lopate, poluge. Novi, nije se još dobro ovadio. Vaša dela zapravo vas leče. Da, ja sam posle tog paničnog straha kroz rano detinjstvo i kasnije neslučajno prvi komad napisao Maratonce, priču o pogrebnom preduzeću. I priču o grobarima i o groblju i o vencima i o svem onome što me opterećivalo. I to pisanje koje sam tad na 3. godini ispisivao kao dramu, kao ozbiljnu dramu. Ja mlad čovjek neće da se bavi više tim pogrebnim poslom. Pisao sam je kao dramu da bi se kasnije ustanovilo kad sam je čitao da je to komedija. Ljudi su se smejali. Zapravo tad sam razrešavao neke svoje dileme i strahove
direktno od smrti. Dragi naš oče, umro si pred sam kraj života. Zato mi danas... Dobro! Dobro. Deda! Živ je. Tata, daj ruku, tata. Tatice, daj ruku. Tata, ajde, tiška. Njemu se ne isplati da izlazi iz groba. Šta kažeš? Daj mi tu lopatu, molim te. Daj mi tu lopatu. Udri ću, bre. A da li ste razmišljali o tome da vi ljude iz nekog razloga ne puštate blizu? Ja sam vas posmatrala u velikom broju komunikacija, sam se spremala za ovaj intervju. Na određenim proslovama ljudi prilaze. Međutim, vi imate jednu određenu vrstu, ne rezerve prema njima, nego ne izlazite iz svoga sveta često. Pa, mislim, iskreno govoreći, ja sam blago asocijalan čovjek. Blago, mislite? Da. Mislim, tolerantno, tolerantno, ne previše. Vi sad spremate... Nešto novo, jel? Da. Imate istu onu vrstu nemira, nesigurnosti. Kako će to da bude? Nikako da uđete u rutinu. Vi nemate rutine. Ne. Ne, nemam rutinu zato što svaki posao koji se spremam da radim je jedna vrsta eksperimenta. Ja sam za tih 50 godina pisanja od naravno onog amaterskog. Prvih 5-6 godina sam sve uništio što sam pisao. Ne postoji trag uopšte. Čak ne postoji moj prijemni na akademiji. Ne postoji. Ja sam ušao jedan dan u biblioteku, u arhivu akademije i izneo moje tekstove. Nisam želeo da ostanu, da ne bi video neko kakve sam gluposti pisao. Jel vi ne volite sebe uopšte? Pa volim u pojedinim segmentima života. Da li sada sebe volite? Šta mislite? Sada? Ne previše. Ne previše zato što je ovo deo moje profesije i deo mog posla i ja ga tačno postavljam na svoje mesto. Vi ne volite da dajete intervjue? Ne. Vrlo retko dajem intervju i biram vreme i nekako raspoloženje kad mislim da mogu nešto da kažem što bi nekome možda moglo ko se bavi ovim poslom da pomogne. Pazi, Bajnara! A pre dve godine je i opet za opravdu vozio pola kilometra u Likvac. U Likvac? Pa šta? Pa će on te grijeti pove da izaši? Verujem! Da li ste analizirali da u svemu onome što radite je stalno neka vrsta obračuna sa smrti? Da. Da. Ima nekoliko tema koje pod jedan kroz sve moje komade se provlači, skoro kroz sve se provlači priča o nestajanju. Ja sam smrt zamenio pošto ne volim. Ni kao reč, da. Ne volim ni kao reč. Jeste zamišljali kako će to da izgleda jednoga dana? Kad se život završi, na primjer. Pa jesam. Bavio sam, pa ja sam napisao Sabirni centar. Da, pa to vas pitam. Bavio sam se tim ozbiljno. I rešavao sam ga u Sabirnom centru da vidim šta se dešava. Da li ćemo u toj priči, kao što mnogi veruju, sresti neke ljude koji su davno otišli. Da li postoji neka druga dimenzija, treća, peta? E, moj profesore. Petre, sinko. A mislio sam da se više nikada nećemo vidjeti. Vi ste se obesili? Da. Malo. Pa zašto, pobogu, prijatelj? Propala stvar, profesore. Kuća je prodata. Svi predmeti su razbijeni i razbacani. Ja više nisam imao šta da radim. Šta ću? Ko je prodao kuću? Pa, Ivan, profesorov sin. To je i moj sin. Izvinite, nisam znao. Ja sam došao posle vas. A ko je kupio kuću tako brzo? Komšinica. Ona do vas. Zovu je Lepa pekarka. Lepa pekarka? Da.
Dok smo mi pakovali stvari, ona je sa Ivanom pravila ugovor. Lepa, lepa je bemliti načve lebove. A doći ćeš ti meni ovdje kad tad. Neće znati kako će ti smrt biti teška. Šta vi mislite, da li je lako živjeti sa vama? Koliko uopšte neko može sa vama da živi i da vas razume? Ili je to jednostavno prihvaćeno stanje? Ja imam stalno utisak da se jedna vrata otvore, znate, i ako ugrabite taj moment da kroz ta vrata koja su se mačica otškrila prođete, onda ste prošli. Ali postoji ozbiljna opasnost da se tu u njima zaglavite. Kao da jednostavno niste spremni da nikoga pustite u svoj život. To je ono kako ja vidim. Pa, ovo pitanje bi vjerojatno moja supruga najbolje odgovorila, pošto smo 50 godina zajedno i prošla je sa mnom kroz razne periode mog dobrog i lošeg stanja u životu. I čini mi se da me ona najbolje poznaje i da to o čemu pričate najbolje razume. Ali ja jedan deo sveta ne pričam nikome, niti ću ikad ispričati. Jer je to toliko duboko u meni motivisano nekakvim događajima koje sam ja proglasio za strogo poverljivu tajnu. Jel imate puno tajni? Top secret. Jel imate puno tajni? Imam nekoliko koje nikad neću nikome reći, ali sam ih provukao negde kroz priče. Oslobađao sam ih se kroz pisanje. Ja imam jednu privatnu teoriju koja može da bude tačna, za mene je sigurno tačna. Svi ljudi kroz svoju profesiju, radeći nešto, dolaze do deformacije. I to se zove profesionalna deformacija. U ovom mom poslu prvo se desi deformacija, pa se onda desi posao. Obrnuto je. Nekakva deformacija proizvede čovjeka da se bavi slikanjem, pisanjem, pevanjem, nešto ga poremeti i on pređe u neku drugu dimenziju koja nije baš najčistija, da neću da kažem nenormalna. Nenormalna je, ali da je zdrava i normalna nije. Ovim poslom ne može da se bavi normalan čovjek. Mi se bavimo graničnim poslom koji je jako ozbiljan i ide se stalno po ivici i vi šetate i mislim da bi u nekim trenucima istorije mnogi završili tamo gde ne treba. Ko je bio? Pogrešan broj. Muški glas? Da. Koga su zvali? Ko? Pa taj što je pogrešio. Šta ja znam, nekog Nikolu Popovića. Nikolu Popovića, jel što si ti najedan? I glupa, Harvi. Pa šta drugo da ti kaže kad se ponašaš nenormalno? Mene su zvali, proveravaju da li sam kod kuće i zvaće ponovo. Šta sam rekao? Alo? Izvinite, govorite glasno, ništa vas ne razumem. Izvinite, jeste vi malo čas zvali? E pa ovo će se trava da pogreši jednom, ali ne 100 puta. Slušajte, druže, možda ste dobili pogrešan broj, a ste dobili ono kog ste tražili. A šta, nije vam jasno? Nije vam? E, bit će vam jasno, bit će vam. Jebat ću ti majku majčinu! Mrš, dikilo jedan, mrš! Za mene i na filmu i u pozorištu su najuzbudljiviji trenuci kad dva čovjeka sednu i pričaju nešto jako ozbiljno. I to je najuzbudljivije i za gledaoce. Da li je ovo sada ozbiljno? Pa na granici je da bude ozbiljno. To je već kompliment. Da, na granici je da bude ozbiljno i pošto vi vodite priču koja ide prema tim ozbiljnim pitanjima i života, ja se trudim da najiskrenije odgovorim na njih, a samim tim to je onda već ozbiljna priča. Jer zalazimo u jednu oblast koja je u stvari moj nekakav magacin gdje mi stoje stvari, gdje su pohranjena sećanja. I ja nikad ne znam
Kad ću neko od tih fioka koje su dobro zatvorene otvoriti i šta će mi zatrebati tog sećanja? Neke nikad neću otvoriti. Jer ne volim da ih se sećam, neke scena iz života, priča, događaja koji su mi obeležili život, ali iznutra, i to niko ne zna. Zašto sam ja baš tu priču i taj komad pisao? Pisao sam ga da bih se oslobodio tog ili straha, ili užasa, ili čuda nekog koje sam vidio, ali nisam mogao da ga razrešim, kao to što sam imao te probleme, ali u toj ranoj mladosti, to su 50. 60. godine, nemate vi kome da se obratite. Da sam otišao kod nekoga i rekao mu, znate, ja imam taj i taj problem, oni bi rekli, pa dobro, lud dečko, što ima veze. To bi se razrešilo vrlo lako ili bi se izlečilo batinam. To je bio takav period. Šta uopšte znači biti lud? Pa to... Ne uklapati se u nešto što neko misli da nije normalno, lud. Da je normalno. Da, ja kad kažem lud, ljudi će razumeti naravno da je to samo uslovna reč za objašnjavanje da nije uobičajeno. A svako je imao period u životu kad je sumnjao u to da li je to što radi baš najnormalnije. Pa se oslobađao od toga ili je pokušavao da prevaziđe. Pričam o tome da nikad nisam razmišljao o tome da ću ja danas sa vama sedeti ovde i pričati o mojih 70 godina života. Sunce ti jebem, Žarko. Kad se sad nisam šlogirao. Pa šta je? Šta je bilo? Tata spalio Zjenku. Ostali samo dubnici. Ala je opravio, svaka mu čast. Šta bi preskočili u životu svom? Prioritet to zaboravili. Jeste se ogrešili o nekoga ikada? Da li razmišljate, na primjer, o tome da ako se osvrćete? Pa ja imam konstantan osjećaj krivice. Stvarno? Da. Prema kome? Pa prema svemu. Da li sam mogao da uradim bolje ovo, da li sam mogao ovo da uradim bolje, da li sam mogao nešto da pomognem nekome. Ja nisam imao mogućnosti ili nisam znao kako. I progoni me osjećanje krivice celog života. Da li ću ustati na vreme? Ja vrlo slabo spavam, loše spavam. Jel sanjate? Da, ali ne više kao u mladosti te strašne snove koji su me budili i u panici sam se budio. Više to ne. Ja sam preležao strah. Preležao sam strah. Platio sam ga jako skupo. Jako skupo. Neki dan je bila digitalizowana projekcija maratonaca i ja sam gledao prvi put, posle dugog vremena sam ga gledao u bioskopu. Ovo ne računam na televiziji parče ovoga, pa više reklama nego filma. To ne gledam uopšte. Takve filmove ne gledam koji su sečeni sa reklamom. I maratonaca sam gledao, čini mi se, posle premijere, znači pre 37-8 godina, gledao sam ga, ili 32 godine, više ne znam tačno, gledao sam prvi put u bioskopu na velikom planu. Kako vam se dopao? I gledajući taj film, sad u cjelini sa novom slikom, sa osveženim tonom i sa svi ostali, nekoliko puta sam se zapitao, nasmijao sam se nekoliko puta. Zaboravio sam neke scene. Pogotovo što tu igraju moji prijatelji. Pa sam se smeo i njima. Smeo sam se Bori. Bora i Bata su moji zaštitni znakovi. Ili ja njihov. Sve što sam radio u životu, radio sam sa njim. I nasmijao sam se tome jer sam se setio njih kao da su tu. Kao da to nije film. I nekoliko puta sam se upitao samo kako je neko koji je imao 21-22 godine pisao takav mrak.
U stvari, odmakli ste se od sebe. Da, da. Odmakao sam se od toga i bio sam iznenađen količinom mraka. Stvar? Da. Baš u nekim scenama je na granici, spašava ih humor. Spašava ih to što je mene lečilo. I ja volim da iz svega pronađem neku drugu stranu, nešto što je smešno. Jednostavno, ili se bojim te tame i tamne strane života, ili pronalazim nekakvu, humor je svetlost. Humor je svetlost i unosi svetlost u život i ja sam željan svetlosti celog života. Volim sunce strašno. Šta je ono što možda vas obraduje? Pa ovih godina me obraduju najviše unuci. Oni me toliko obraduju da ljudi, slušao sam ja priče i moja baka je mene volela beskrajno, pošto sam bio najstariji u velikoj familiji. I pričala je da su unuci najveća sreća. Ja to nisam znao. Čujem pa odem. Ali sad kako su se pojavili, kako oni rastu, ja ne starim. Ja sam prestao da starim kako su se oni pojavili. U stvari sve jedno mi je koliko imam godina. Važno je da oni imaju sve više godina i voleo bih da zbog njih dočekam neke godine da ih vidim kao odrasle. Znate šta, gospodine Kovačić, ja ću vama nešto da kažem. Ovo je naš prvi intervju, a ja ću da dođem da se uverim u vaša sećanja kada budete punili 90 godina. Ajde da se nađemo negde na sredini. Jer vidite kako sam vas nasmijao. Da se nađemo negde na sredini. Naprimjer, kad budem punio 80, jer 90 ne mogu da vam garantujem. Ja kad obećam nešto to, a ne bih da se mučim. Ako mi ne bude prijatno, ne bih da se mučim da kažem ja sam Miri obećao da ću živjeti 90 godina, pa nema smisla sad da ne ispunim obećanje i onda da trpim. Nešto tako da ćemo se dogovoriti. Naći ćemo se u 80. godini. To se nadam da ću pregurati. Imao sam nekoliko kriznih momenata u životu. Nekim čudom sam ih pregrmio, a ovo vidjet ćemo se. Sve si uništili. Sve. Ali ako si hrabra za jedan pravi umetnički život u dvoje. Dođi, sve ti je oprošteno. Dženka! Dženka! Imao sam 21-22 godine kada sam počeo da se bavim ovom pričom ozbiljnom i kada sam ušao u atelje 212, gde su svi u proseku, ti ljudi s kojima sam radio, bili stariji od mene 20 godina. U proseku. Kao što su Bora, Bata i svi ostali. I kad sam ja imao 40 i bio u najboljim godinama, oni su već bili u nekim starijim godinama, još uvek jako dobro držeći i tako dalje, ali onda zbog načina života, zbog silnih drugih stvari su brzo otišli. Jedna generacija je tokom 90-ih, jednom smo računali da je preko 50 nama dragih ljudi otišao tokom 90-ih godina. Ubilo ih je ili vreme ili... Ili ovo je što mi živimo u ovom takozvanom svetu umetnosti, to je poprilično suicidan posao. To moraju da znaju ljudi koji se upisuju da je bavljenje, ozbiljno bavljenje, ja pričam sad o ozbiljnom bavljenju ovim poslom, nešto što zahteva od čoveka da bude stalno na nekoj hoklici. I da može lako da se desi, da sklizne i da završi priču. Zahteva izuzetno puno snage, zahteva strpljenje, zahteva koncentraciju užasnu i mazohističku
potrebu da to što radite bude najbolje. Je li ovo sad polomljeno? Nije, tako je pronađen. Izvinite, a koliko ide glave i ruke ovim kipovima? Znate zašto sam ja došla kod vas? Da čujem neke mudrosti, da čujem savete za preživljavanje, da čujem savete kako naći mir sa sobom i da izrazim svoje divljenje prema vašem trajanju. Zato sam došla kod vas. Mnogo vam hvala i da znate da se mnogo dobro ovde osjećam. Ovde bi... U nekom drugom životu možete da razmislite pa da budete na sceni. Hvala vam. Vama to dobro stoji.